Da, evo, kada si ti gostovao ovde, mnogo ljudi je komentarisalo, verovatno si i ti video i video si i preglede i ostalo, dosta pažnje izazvala tvoja priča, odnosno svedočenje onome što se desilo. Pa ajde da kažem ovako, dakle, mi u toj situaciji, to je godina već, znači 97. Ja se sećam da je tada bila u Batajnici, ono klasično, bilo ono vazduhoplovni onaj program, jel tako, kao miting, da, taj, i RTS je naravno to prenosio direktno, i sad išla je ta reporterka i pitala je ljude šta misle o onome što vide, ali o programu, i jedan čovek je rekao, kaže, ovo je odlično, kaže, znači 97. leto, i kaže, ali ja bih samo kao hteo da kažem da naša vojska mora da vodi računa zato što je nešto jako loše počelo na Kosovu i Metohiji. I sad meni to kao klincu bilo zanimljivo zato što tada nije počelo još uvek u tom obimu. A opet ti kao neko ko je bio u onoj naj, da kažemo, najelitnijoj jedinici, vi ste i tekako već imali posla. Pa jesmo, krajem 97. godine su uvršene neke izviđenja. Sad ja sam na niskom nivou tog lanca komandovanja bio, nisam se bavio tim nekim obaveštenim podacima koji su dolazili do nas, ali upravo bezbednosti jeste. Mi smo uglavnom imali zadatak da pratimo te ljude, oficire iz uprave bezbednosti koji su vršili neku vrstu komandirskog izviđenja po Kosovu. To je onako grubo rečeno šta bi bilo kad bi bilo, gde bi bili, šta, kako to ide. E sad, bilo je nekih par incidenata, koliko ja znam, u Prištini, možda u Prizrenu ili tako nešto, u to vreme. Naš prvi kontakt sa njima je bio tek početkom 98. godine. Znači, tek tada prvi kontakt smo i prve zadatke koji su imali, to su opet bili zadaci manjeg obima, jer još uvek vojska nije smela da deluje van granične linije, da, van graničnog sektora. Tako da, da bi vojska bila upotrebljena, u stvari 98. godine je proglašeno po naredbi, čiji je već predsednik načelnik generalštaba, ja stvarno ne znam koji to nivo odlučuje, dubinsko obezbeđenje državne granice. U tom slučaju se državna granica, taj granični pojas se pomera za 5 km. I u tom slučaju vojska ima pravo da reaguje. Znači 5 km, u pojasu 5 km. I to je bio pravni osnov da vojska kao vojska može da dejstvuje u tom sektoru. Gde je u stvari najviše bilo terorista, budemo jasni. Da, oni su tu i prelazili i ostalo. Da, glavni zadatak je u tom trenutku bio sprečiti dotur opreme i naoružanja i prelaz ljudstva terorista preko granice. To je glavni zadatak bio. E sad, oni su već u tom nekom pojasu stvorili neke svoje baze, sedišta, neka, znači, neke zaseoke, tako neke skrivene položaje koje su imali, gde su jednostavno imali kontrolu na čitavom tom teritoriju. A kako je to izgledalo? Naprimer, sad vi idete i sad, naprimer, jeste vi znali gde je njima ta baza ili nešto? Pa, znali smo nešto okvirno. Ja se sjećam da veče pred odlazak na Kosovo, nama je naš, nažalost, pokojni komandir Džede nešto tu pokazivao na karti i, ne znam, sad ću mi da uzmem ovo mesto, ovo i to je to. Dve nedelje smo kući, ali nije baš bilo tako, jer to je došlo do nekih protivrečnosti od onog što su nama rekli od stvarne situacije na terenu. Stvarna situacija na terenu obično bude drugačija, naravno. Jer obaveštajni podaci po pravilu nisu tačni. Po pravilu jesu li gore, gora je stvarnost? Uvek je gore, uvek je gore, i to je ono sa čime se jedinica uvek nosila. Da, očekujte mnogo gore nego što ste čuli. Da, mi smo i znali da će biti gore, mislim, to je uvek takva pretpostavka, tako da dešavalo se da na osnovu nekih izviđačkih jedinica koje su nama donosile razne skice, gde se ispostavljaju na kraju da oni tamo nisu ni bili, pa se dešavalo da mi upadnemo u problem zato što na onoj skici tamo njih tu nema. Mi ih očekujemo tek, pa odim banalno, za 500 metara, a oni su tu.
E, tako da smo mi, nakon takvih stvari koje su se par puta desile, odlučili da se oko tih izviđačkih stvari, znači oko izviđanja terena i situacije, oslanjamo isključivo na naše jedinice, znači na izviđačko-diverzantski bataljon i na naš protiteroristički bataljon. Jer to su ljudi kojima se veruje, naravno, da su tamo bili i da je to tako. Da, i oni su videli, onda ste imali sigurno bolju sliku. Da, naravno, apsolutno jasnu sliku smo onda imali. Sada to su samo pitanje, naš komandant je bio čovjek koji nije hteo ništa na silu da radi, da se ne bi žrtvovali ljudi za džabe. Moglo je to da se uzme u 7 dana, znači nije to nikakav problem. Ali bi onda, pretpostavimo da bi im imali gubitke. Ovako smo išli postupno, postepeno, jedan po jedan, mic po mic, mic po mic, i na kraju smo naravno izvršili zadatak. Trebalo je malo više vremena, naravno, ali nego što su to planirali neki generali, vjerovatno, tko znam. Da, a to je pojas, da kažemo, uz granicu, 5 km u dubinu, naravno, naše teritorije. Onda ljudi kažu, pa kako su prolazili ti njihovi maltene konvoji, naoružanja i pa, svega, ali koliko vas je bilo i pa kakav je teren? Mi smo dobili sektor, sad ja ću ovako na pamet da kažem, nekih tih 5 km da, plus 20 km granice. Znači, to je 100 km kvadratnih. To je 100 kvadratnih km. Znači, a vas je koliko kilometri, bilo? Nas je bilo 40. Znači, na 2,5 kvadratna kilometra jedan. Jedan onako, čovjek, da. Da, da, da. 2,5 kvadratna kilometra, jeste. Da. Znači, čovjek čuva, ne znam, kilometar i po s kilometar i po, jedan čovjek treba ovako da pokrije. Ne, ne, pa to je nemoguće, to su, ima dosta tu... E sad, prelazak preko iz Albanije na Kosovo je, nije mogao svuda da se vrši, zato što nije svuda bilo prohodno. To nam je olakšalo, jer smo imali kanalisane pravce na kojima smo znali da mogu da preću, ali oni prvi put kada su, drugi, treći put kada su osetili čvrsto u tim prelascima, oni su jednostavno prešli na neki drugi sektor i ulazili su tamo. I su videli da ovde više ne mogu. I tako da mi generalno nismo puno puta imali kontakt na granici sa tim teroristima koji su se ubacivali. Par puta, nagazili smo ih dobro, oni su jednostavno videli da svaki put kad krenu da natrče na čvrst otpor, i onda su se jednostavno prestali tu da idu, ne, niko nije lud da ide stalno tamo gde ne može da prođe. Ne očekuje da se... Pa da, naravno. Kako se postavljali u tim situacijama? Dakle, da li se ide do potpunog uništenja? Da, najviše što može da se, znači, uništenje maksimalno, koje može da se... Da se jeste prelazili? Ne, ne, ne. Tako, ne, u to vreme nismo smeli kako. Mislim, toga nije bilo. Uglavnom, to i nije bilo baš na samoj liniji. Znači, to je uvek bilo nešto u dubini teritorije. Jer nije uvek bilo pogodno da se radi zasedna dejstva baš na liniji. Da. Mjesto nije povoljno. Zaseda, ovako, da bi objasnio, već sam ja davno bio u vojnoj školi, mi smo učili ta načela napada. I načelo napada, prvo i osnovno, nadmoćnost. To znači da onaj ko krenu napad mora da ima 3 puta više u ljudstvu i čeliku. To važi za sve jedinice, sem u zasedi i za specijalne jedinice. Znači, to jedino, mi smo tako u 2 stavke smo se uklapali, da nije važilo to pravilo. Ali smo zato morali da nađemo pogodno mesto za zasedu, gde nas 10 čeka, ne znam, možda par stotina njih, mi ne znamo koliko će ih doći, jednostavno ne znamo. Nekad može da ih bude 5, nekad može da bude 500. Znači, to mi jednostavno ne znamo. Mi dođemo i čekamo. I sad, ako neko dođe, došao je. Time se pokrije nekoliko tih prohodnih pravaca, svaku noć, i 10-5 noći nema nikog. 10-10 noći nema nikog, ali 11. noći neko natrči. I ali ne znamo koliko će ih doći. I onda smo zato morali da imamo položaj za sve gde ćemo se i mi lako izvući. U slučaju da jednostavno budemo brojčano nadjačani. Tako da, mada je uvek efekt iznenađenja dao svoje. Znači, nikada se nije desilo da se, ako ništa, se nisu vratili tamo. A jeste uspeli neke i da zarobite ili... To je praktično bilo nemoguće po meni, zato što uglavnom ta zasadna dejstva su se dešavala noću. Da, i onda tu... Znači, ja... Tu se dejstvuje dok... Da, tu se dejstvuje dok oni pružaju otpor i se jednostavno povuku, mislim, noću ići nekog tražiti, to je film samo, to nema osnova, znači, to je... Dešavalo se i dalje, ali opet oni se uvek povuku. Znači, što je normalno, znači, natrčali smo na otpor, oni se provuku. Nema tu, kontakti su se dešavali na vrlo bliskom ustojanju, na 5, 10, 20, 30 metara. Znači, sve to stoji, ali opet,
I oni se bore za život, kao i svaki drugi čovjek. Znači, povuče se jednostavno, vidi da je tvrdo otpori, da ne mogu da prođu, okolo ne mogu, levo, desno, masa njih recimo nije ni znala put, uopšte nisu bili iz tog kraja, ko zna odakle su, možda su Albanci iz Albanije, znači, mi to ne znamo. Nam dešavalo se da kod likvidiranih terorista nema nikakvih dokumenta. Ne znamo ko je. Znači, jednostavno ne znamo ko je. Ima gde je bilo dokumenta. Znači, stvarno gde je bilo je sad. Njihovi motivi, mislim, sve to njihovo, što se tiče njih, to je verovatno legitimno da su radili tako su radili, Bože moj, naše bilo da im ne damo i eto. Da, a da li je bilo, na primjer, da eto, u tim situacijama, da vidite neko oružje koje možda vam je bilo interesantno, znači da ti vidiš, na primjer, neku pušku koja je, ne znam, nija šta ili tako nešto. Pa, jesmo jednom prilikom zarobili dva snajpera SIGZAUER 3000, da, znači, to je bilo interesantno. Sad, ovako, direktno, ja i ne mogu da se setim ono što sam ja viđao tog naoružanja koje smo našli, to su uglavnom kineske automatske i poluautomatske puške. Uglavnom. O kvalitetu ne bi ništa pričao, jer ja ih nisam koristio stvarno, nemam nikakvog iskustva sa time, ali isto i te puške pogađaju, isto i ubijaju, isto koji naše, znači, tako da... A mi što to je bilo sve staro naoružanje, vidi se... To je ono iz bunkera možda. Pa to je, da, pošto nešto pre toga, ja sad ne mogu setim kako je to bilo, u Albaniji je bila neka revolucija, da, nešto, neki tamo prevrati, pa su jednostavno ti razni trgovci naoružanjem, jednostavno došli tih magacina, to su sve digli i onda to se prodavalo, to što je imalo. Da, a da li, evo sad kad si pomenuo to oružje i ostalo, da li je bilo, na primjer, da oni preko, neko je govorio, ne znam, preko, puste oni kao, ne znam, kravu, pa ona nosi oružje ili magard na magarcima? Ne, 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 uglavnom su bili na konjima, da, na konjima je bilo to, da, to da, pošto, mislim, stvarno su nosili dosta. I onda nekoliko tih tovarnih grla koje budu na tovare se tim opremom i oružanjem, čim je veći. A kako kad izađu iz tih 5 km, se desilo da ih, onda ih kao policija onda nadležna? Pa ne, ja lično mislim da svaka grupa koja je prošla, tu da su oni završili bezbedno tamo gde su krenuli. Da, da. Znači, uglavnom, ja mislim da je tako bilo. Jer nisam nešto čuo da je neko natrčao na grupu, ne znam, 15 km od granice. Stvarno nisam čuo, možda je bilo. Znači da je... Ali uglavnom su sva ta njihova mesta gde su bili ovako okupljeni, da je to... To su uglavnom bila mesta dosta blizu granice. Znači dosta blizu, 5, 6, 7. Ste vi mogli da uđete u bilo koje selo tih? Ne, ne, nismo. U početku nismo, ne. U neka uopšte. Znači, čak i tada kad zvanično nije bio rat i ostalo... Kako, to je bio pravi rat, dođe, pričamo to što na televiziji nije bio rat. Mi nama se dešavalo, recimo, da pročitamo sebe sutra u novinama. Granična patrola, broj 3 čoveka. Znači, komandir patrole, član patrole i obično jedan koji vodi psa. I to je granična patrola. Znači, 3 čoveka. U mirnodopskim uslugama. Ajde da kažemo da je u nekim... vanrednim okolnostima da ih je 5 ili 6. E, ovako, nama se dešao da smo mi odradili neki posao takav i da sutra pročitamo u Blicu, ne znam koje su tada aktualne novine, večernje novosti ili ne znam ja, gde je granična patrola u reonu Karaule te i te naišla na grupu terorista koji su otvorili vatru na njih, oni su uzvratili vatru, granična patrola, ja govorim o graničnoj patroli, i da je tom prilikom likvidirala 18 terorista, 6-oricu ranila i 5 zarobila. Znači, to je onda svako od njih Rambo. Da, nisu oni to, da, mislim, nismo mi nikad tražili nikakve zasluge, ali eto smijemo se, no, čitamo i... Da. Da, to čak su... Dobro, to je bilo za moral, kao za dizajn morala i za ono... Pa dobro, nije to... Za poverenje građana, kao evo vidiš. Pa ja nisam stvarno to ulazio. A kako je... Šta se posle dešavalo? Znači, to je bilo ipak... Ipak je i klima nezgodna i vreme u kome si bio... To je bilo... Ovako, ja sam neke stvari... Ja nikad nisam bio na Kosovu do tada. Znači, nisam imao prilike. I... Klima ko klima iste, sad, na primjer, Priština je na 600 metara nadmorske visine i ima vrlo specifičnu klimu, uveče je dosta hladno, na primjer, govorimo o Prištini, a, na primjer, reon Đakovice, Prizrena dole, to je već mnogo drugačije, to je Metohija,
E, međutim, jednom prilikom smo bili na 1000 metara nadmorske visine. Bio je avgust mesec. Preko dana 35 stepeni, znači baš, to je početak avgusta. I uveče je od 9 do 12 uveče, mi smo bili na nekoj zasedi, je počela da pada kiša. I oluja. Oluja je bila takva i tako je grmelo, da je, ja verujem da je tad bila ova super ćeliska ova. Da. I ovo je da sam, ja se sećam, čovječe, ja kažem da stavim iz neke obuke, se setio nešto, kao stavim pušku pod sebe, pa legno me grom ne bi ubio. To je strašno bilo. I onda je u 12 sve stalo. Pošto je tišina u šumi, nakon kiše, neverovatna. Kad sve stane, onda se čuje svaka grančica kao pukne. A mi smo bili na neprijateljskoj teritoriji, tako i da... Mi smo svi u rančevima, na primjer, imali nepromočivu ranču, imali smo suvu garderobu. Međutim, trebalo je skinuti onaj prsluk i onda kad kreneš da skidaš pancir, čičak, Jedi nije ništa komandalo, znači nije rekao nemojte, i svako je vratio, ništa, pokojni moj Pudarić Nedeljko Coja i ja smo se ovako držali, tresli, koliko smo se smrzli. Znači, to, ja ne mogu da se setim da sam se ikada po nekim snegovima toliko smrzao kod te noći. To je bilo nevjerovatno. Znači, to je, eto, 1000 metara. Ipak je to planina i ta drugačija. Pa mi se dešavalo da me škorpije ubode za nogu. I? Pa ništa, to je ko pčela, mislim. Ja, evropska. Naravno da sam ja premro od straha kad sam je video. I to dva puta, ja kao nešto promašio jedno, pa drugi put. Naravno, doktor se tamo zafrkavao samo, gotovo si i sad ćeš da umreš i to. Znači, ja kajem doktore, ajde, kao ne, ništa. Da, i tako, razne stvari su dešavali. Dosta prašine, seća se, kad god smo džipovima išli, morali smo marame preko lica da nosimo. Je dosta prašine po tim putevima bilo. To nam je, recimo, ako bilo. Da, sve ostalo, Bože moj. Da.